Kuće u stopanji koje ne staju. Evo ovde ima 1, 2, 3, 4, 5 perdi i ulaz na vrata. Ne mogu da uđem unutra, ali tamo ima, bila je odžaklija ovde. Jedna od najstarijih kuća koja, evo je, pala. Evo tamo gde je bila odžaklija, to je već palo. Ovde ima lep saloš. Ovo je kuća Milete Gavrilović, supruga mu se zvala Angelina, rodom iz Šljivića, iz Drnove. Milete je rođen 1904. godine, a umro 1986. Eto, to su ta domaćinstva koja ne staju.